onda smo očekivali da ćemo lakše. Ja ne znam da li su oni došli kompletni ili ne, vidim tu dosta dece na klupi, ali ova šestorka, sedmorka koja igra, igraju čvrsto i nezgodno igraju. Treba biti surovo iskren, treba biti surovo. Prvo da se zahvalim, izvinim publici, nek se zahvalim što su došli u velikom broju su došli, da se zahvalim Rašketu koji je nije trenirao dva dana pod temperaturom, je dečko primao je danas one neke antibiotike, nije bilo u planu da igra, ali pojedini momci moraju da se zamisle šta znači nositi dres Pirota. Treba biti surovo iskren. Nema lakih protivnika u drugoj ligi. Nema. Drugu ligu igram dugo. Tako da ovo treba da bude za nauk. Videli smo prošlo kolo u Velikoj Plani, kako smo prošli u prvom poluvremenu. Nismo mi ta ekipa koja možemo da dozvolimo taj luksu da dođe do opuštanja. Nekako smo na kraju srčanosti, pre svega Rašketa, Vuka, svih momaka koji su igrali. I tvoji penali mirni. Mislim, penali su nebitni, to su meni očekuje. Još jednom hvala publici, mi moramo da se zamislimo, sledi nam teško gostovanje u Vrbasu, jer oni hvataju poslednji voz protiv nas za opstanak. Da. Važno smo dobili, vi ćete sesti i razgovarati. Dobri ste momci, nadam se da će biti sve u redu. Nije ništa sporno, stvarno su momci dobro, mi sve dobro treniramo, stvarno atmosfera je sve, ali kad dođe teren, tu jednostavno ta dobrota, dakle, to prestaje. Znate i sami, imali ste iskustvo sa mnom kad sam igrao za protivničku ekipu. Tako moraš, za bilo kog, tako. Za bilo koji tim da igraš, moraš da ostaviš srce na terenu zbog tog kluba, zbog tog nekog koji daje taj novac u klub. Poštovanja tako, prema publici. Da, tako je, poštovanje prema publici. Stvarno, ja mislim da je do sad najviše bilo publike, kako sam ja ovde pre mesec, dva dana. Hvala vam. Čestitam, idemo dalje, glavu gore.